Tokom emisije Pretres nedelje, zadrugari su komentarisali odnos Dalile i Dejana Dragojevića. Oni ne mogu da shvate kako je Dejan tako olako prešao preko javne prevare. Možda je lomio ruke što mu je nedostajala. On je pizdeo zbog toga. To više ne komentarišem, rekao je Marko Đedović. Ko ovde koga laže? Dejan Dalilu ili Dalila Dejana? Pitao je Milan. To je ono što sam pričao u početku. Njoj sada treba pokajanje. Da li neko misli da bi Dalila sebi dozvolila, a pritom je sa mužem imala suptilne odnose, da se toliko zaljubila i ono sve radila? Da li onda mislite da takva količina zaljubljenosti može da se preboli za 2 nedelje? Pa ne, jedite govna svi, rekao je Đedović. Mensur Ajdar Pašić je ustao kako bi prokomentarisao aktuelnu temu. Nema mi tu šta da ne volimo ili volimo. Dalili je njega žao i potreban joj je, kao jedina osoba koja će da je uteši i da je ubedi u nešto što ona ne veruje. Dejan je opčinjen njome. On se potpuno promenio od kako je ušao u odnos sa njom. Ne znam da li je ono pravi Dejan ili ovo u ovom trenutku. Buni me. Ne znam šta on sada očekuje od nje, rekao je Mensur. Mi kada bi rekli da je mlakonja, ispalo bi da smo ljubomorni ili tako nešto, ubacio se Karić. Da mu ona na oči ispred njega sve ono priređuje. Ti znaš da je ona bludnica i na koji ste način živeli. Ti si oličenje bluda i nemorala. Najveća ljudska glupost je odsustvo sramote, a to sam ja video kod tebe. Ona je toliko ukaljana da Dejan neće nikada moći da živi sa time. To što si planirao sa kućom da radiš, mislim da imaš mnogo ozbiljniji problem. Temelji te kuće su ispucali i da će tu morati mnogo toga da se obnavlja i renovira. Ne znam šta je smešno. Ja ne mogu da verujem da nije on svestan i kako ne može da se urazumi. Znam da je voli i da ne može da zamisli budućnost bez nje. To je obsesija. Ne znam da li se on seća kako je ona njega gledala i podbadala, rekao je Ajdar Pašić.